Malo ljudi koji suštinski ne znaju tebe, ti si bivši košarkaš i VTD lige i bugarske tako reprezentacije. Ajde, za one koji ne znaju da se predstaviš, i večeras si gost kluba Rolling Thunder, tako? Tako je, ja sam Branko Mirković, bivši košarkaš, član VTB Hall of Fame i gost, naravno, trenera Vasića i njegovog kluba Rolling Thunder. Ajde da prvo krenemo od onog prvog, a to je večera ste ovde da podelite tako i medalje i malo pehara za ovu sezonu koju je imao Vaski za sebe. Tako je, mi smo tu da uveličamo njihovo, da kažem, učešće u prošloj sezoni gde su ostvarili zavidne rezultate koje vidim. Mislim da ima veliki broj dece za ovako jedno malo mesto gde sam i ja bio član Goše davne, ne znam ja koje godine, tako da bravo za basketa i bravo za klub. Ajde krenemo, kako te i zašto te veže Palanka i te godine, da li se sećaš možda? Pa naravno, baš smo sad pričali i podsjećali se ti godine kad smo igrali zajedno ja i Vaske, čak smo igrali u staroj hali Goše dole. Tako da su bile tu neke dogodovštine koje su se dešavale, utakmice smo igrali u plani, tako da je bila jedna zanimljiva sezona. Posle tebe, za one koje ne znaju, kreće jedna, da kažem, opasna i sezona i turneje. Ti si, što kažeš, Hall of Famer VTD lige. Za one koje ne znaju, da objasnimo šta je VTD liga i gde si sve igrao. VTB liga je nešto slično kao i naša Jadranska liga, to su bivše zemlje Sovjetske saveza, tako da sam igrao 4 godine u Minsku i 2,5 godine u Estoniji. Otprilike 7 godina sam proveo, da kažem, na toj strani kontinenta, znači našeg, da kažem. Držiš nekoliko rekorda tamo i to nije uopšte naivno. Istočna Evropa je poznata po dobrom basketu. Pa jeste, mislim, u to vreme stvarno je bila, da kažem, među 2 ili 3 lige u Evropi. Ja sam, mislim da sam 4. po asistencijama, 4. u pogođenim trojkama, 9. u poenima, tako da to su neki rezultati koji su ostali iza mene i mislim da je bilo okej s moje strane, da kažem, urađeno. I evo šta sad Nemanja radi u, ajde kažem, naslovnoj penziji? Pa trenutno sam u jednoj ekipi u Bugarskoj kao generalni menadžer. Igramo neku Evropu, FIBA Eurocup, tako da je dosta dinamično i dosta putovanja opet. I opet evo da završimo, kakvi su ti utisci evo da pogledaš jedan drugara koji trenira jedan klub mali i koji ima ovakvu uspjeh? Sjajno, već dogovaramo neku saradnju da oni dođu da budu moji gosti, tako da ovo je fenomenalno iskustvo za mene. Uvek treba da, eto, kroz sport se dešavaju neke poznanstva i prijateljstva za ceo život, tako da radujem se povratku ovde i viđenju starih drugara.